Pozdrav ljudi, ja sam Novi Vlog. Danas pričam o ljudima bez novca, tačnije o siromasima koji ne znaju to da iskoriste na pravi način. O čemu pričam? Pričam o ljudima koji imaju kuću sa jednom sobom. U toj istoj sobi je spavaća soba, kuhinja, trpezarija i tako, WC nema, to je poljski WC napolju. Kojima propada krov, nemaju fasadu, nemaju ništa, a šta se dešava? Čekaju deveto dete. O čemu pričam? Pričam o ljudima koji ako već nemaš novca, radi, juri, idi traži neki posao. Sad ćeš ti meni da kažeš pa nema posla u Srbiji. To je kao sve, kako se zove, sve kriminal i ostalo. Kakav crni kriminal, ko hoće može da radi. Znači, nađeš posao, idi na građevinu, nosi cigle, ne znam, budi konobar, nešto radi, bilo šta, idi, ne znam, čuvaj zgradu kad se pravi, budi portir, nešto radi, ali donosiš neke dinare u kuću. A ne, nemaš para. Kukaš ako nemaš pare, a ovamo čekaš deseto dete. I onda te ljudi pitaju, a zašto čekaš, zašto imaš toliko dece ti uopšte? Ako ne možeš da ih prehraniš i da ih obučeš, oni kažu, pa deca su najveće blago, pa i jesu najveće blago, ali ako već voliš svoje dete, ili hoćeš da imaš nekog, da mu ostaviš nešto, da imaš nešto iza sebe, moraš to dete lepo da obezbediš. To znači da mu obezbediš neki normalan uslov za život. To ne znači da mu ti obezbediš iPhone 7 ili Sony četvorku najnoviju, smart televizor i ostalo, nego da mu obezbediš neko normalno detinjstvo. Znači, normalno detinjstvo sa krovom nad glavom, doručak, ručak večera, da ga šalješ u školu, da mu kupuješ, znači, neke osnovne neke stvari koje deci trebaju. Znači, pojma nemam, neke, ajde sad, neke igračkice, nešto ovo, ono, da bi to dete imalo nešto da pamti, da ima neko za njega srećno detinjstvo. I dok ono, znači, ako već imaš jedno dete ili dva, znači, za to vreme dok oni rastu, ti praviš neki novac, donosiš u kuću i izvodiš, što se kaže, decu na pravi put. A ne kao deca su naš najveće blago, a imaš ih 58, a kuća samo što ti se ne zruži. I onda kao, pa što dete? Pa ne kao deca su blago. Kao što rekao, jesu blago, ali ti znači dete guraš svesno u nesrećan život. Da ono mora da čeka da svi jedu, da nosi pocepano delo, da čeka da sestri ili brat omali, pa da obuče ono i ostalo. Znači, čemu to? Znači, samo pravimo nesrećno detinjstvo i lošu sudbinu našoj deci. Znači, kupiš mu lepo osnovne stvari ili, ako si svestan da nemaš pare, nemoj da paviš decu, brate. Znači, koliko vidim puta one babe, one prose, žene, kako se zove, ljudi prose na ulici, kao fazon, dajte mi kao neki dinar, kao imam petoro dece. Treba da se lepo izvadi iz džepa kod dom i da mu se stavi u ruku. Da ne radi dalje više. Znači, da ne bi decu gurao u neku lošu budućnost, jer ta deca nikad, znači, sada sekund, ta deca nikad ne izlaze na pravi put, izlaze red, znači, ono, redki su takvi, znači, stvarno, postoje mnogo primjera iz siromašnih porodica gde neko dete završi, postane neki profesor, doktor i tako dalje, ali takvi su redki. Znači, zato što živimo baš tu gde živimo, treba nam, znači, srećni, znači, moramo da radimo, ako već pričamo o tome, na srećnoj budućnosti naše dece. Znači, nemaš novca, nemoj da praviš decu, napravi jedno, dva i to je to, a ne da praviš 50, 10 deteta praviš i onda pa zove, pa ja nemam pare da ga prehranim, ko te jebe, bre. Ko te jebe, onda nemoj da praviš decu. Znači, shvataš? Znači, ne može tako, i onda kad pitamo te ljude, pa znaš kao, pa ne, meni su deca sve u životu. Deca jesu tebi sve u životu i ti si njima sve u životu, ali kad ti budeš otišao, ne daj Bože, ili nešto se desi, dođe vreme za ženitbu, za udaju, ono, šta ćeš dalje? Šta? Da guraš decu da se kurvaju u ulici ako je žensko dete ili ako je muško da počne da ide loši put jer da radi na crno i ostalo? Ne treba ti to. Nemaš para, nemoj da imaš decu, ima jedno, dva. Ako već imaš mnogo, radi na tome da ih obezbediš, a ne da praviš još više i više i više i više, jer toga nema ništa. Nadam se da ste me razumeli što sam htio da vam kažem, pojentu, mnogi će da kažu kao pričaš mnogo ti, a ovde, ovo, ono, znači, bitno je da će mnogi da me razumeju.
Znači, hvala vam što ste me gledali, vidimo se u sljedećem klipu, ne zaboravite like, share, subscribe I vidimo se. Znači, bez smenjaca, šta god budem rekao. Ali se ne vidi muškost? Ne. Dobro. No se smeš. Bez smenjaca. Nisam ovo pivo, molim te. Ne. Nemoj da se smeješ. Mogu da se ispalim. Tišina, treća, tri, četiri. Pozdrav ljudi, evo ga novi vlog. Skroz ti je mutno. Šta? Mutno. Ne znam što. Pa sav si mutan. Mutan si.